Prvo, hoću da izrazim svoju radost što se nešto takvo ovde događa. Ne samo što je Rača moja opština u kojoj sam rođen, jel, nego zato što Srbiji treba ovo što se dešava ovde. Nažalost, u Srbiji nekako se retko dogodi da se neka manifestacija sa kojom se započne zadrži dugi niz godina. Obično to traje godinu, dve, tri dana, onda se neko s nekim posvađa ili nekom dosadi da radi itd. Da bi se uopšte nešto postiglo, prvo mora da postoji odricanje. Jer ako vi gledate svaki trend da naplatite nekakvim novcem, a novca nema, vi ćete odustati od toga, deca će biti razočarana, a vidite i sami koliko imamo problema sa tom našom decom koja su puna energije, a nemaju gde da razreše tu energiju. Evo ova dečica ovde koja su sad trenutno u sali gde učimo ih veštini sviranja na fruli, ta deca vape za tim znanjem, da nešto saznaju, da spoznaju, da to koriste kasnije u životu. Nažalost, eto, Rača je jedinstven slučaj, ima još par slučaja u Srbiji, naravno, ali eto, Rača je uspela da pre svega organizuje dolazak ove dece ovde, pa onda njihov boravak tu. Pa onda smo organizovali tu prvu frulu Šumadija posle dugi niz godina, da se malo i ovi stariji iz drugih mesta, jel tako, ogledaju na ovoj našoj sceni u Rači Kragujevačkoj. Tako da, faktički, mi imamo jedno dobro, zdravo frulaško tkivo, mi imamo jednu budućnost frule koja nam se smeši, ali je naš problem u tome što mi vrlo često zaboravimo da kultura nije besplatna, da kultura ne može da se nađe slučajno na ulici, nego je kultura nešto što se mukotrpno stvara, mukotrpno održava i ona služi zapravo kao svedok, kako bih rekao, jedne nacije u onom pozitivnom smislu. Ona nacija koja nema kulturu, njoj fali zapravo 3/4 svega što ima. U tome je ceo problem. Prema tome, ovo što se ovde dešava, naravno, neće pomoći Rači u materijalnom smislu, ali u duhovnom bi osiromašila da ne postoji. Dakle, tu je osnovna stvar. Ja sam se upravo iz tih razloga i latio i odazvao sam se, naravno, gospodinu Dušanu Đokoviću, koji je bio zajedno sa predsednikom opštine Savkovićem za to da se nekako Rača oživi, ali i da se ta frula koja je začela u Gradištu, pa se onda preselila nekim čudom, naravno, a to čudo nije bilo, ne znam koliko, neobjašnjivo. Naime, mi smo od svega skloni da pravimo vašar. I onog momenta kad je Miodraga Zanjac, koji je bio u to doba autoritet, shvatio da će se u Gradištu, tamo gde je rođen Karađorđe, napraviti jedan novi vašar, a ne novi festival, onda je on rešio i saopštio mi to da ja mogu biti njegov saradnik samo ukoliko, razume se, promenimo lokaciju. Čačani su bogatiji od nas, Čačani su malo, znate šta, tu reka, Morava je jedna druga priča, znate, nekako van Morave sve je unutra negde, a tamo oko Morave dešava se svašta, tu su raskrsnice puteva pre svega, pa se onda lako dogodilo da se prislonica razvije i da prislonica napravi ono što je moglo da bude u Gradištu. E sad, mi smo vratili onaj deo koji je dovoljan za Šumadiju, a to je prva frula Šumadije, i nema potrebe da sad da se takmičimo, jer, pazite, takmičenje Srba sa Srbima uvek se završavalo loše. Nego ćemo lepo da podelimo uloge. Mi smo ovde sa ovim što imamo. Prislonica skuplja i ovo i sve ono okolo što još postoji u Srbiji, tako da zapravo mi ništa nismo izgubili, nacija je dobila, okolne zemlje nam zavide za to, jer prislonica je balkanski raj frule. Balkanski raj frule. A zašto bismo mi sad odavde bili iz Rače ljubomorni što je to tako? Pa to je valjda naše parče zemlje. To su naša deca koja se tamo takmiče. Znači, sve u svemu, ovo što se dešava u Rači je fantastično,
daj Bože da se očuva, jer ako ne očuvate džabe kad se dogodi 2-3 puta i onda ga više nema. Onda tek ste onda siromašni što ste imali, a sad više nemate. Ne, mi ovo moramo da imamo zauvek. Zauvek. Jer, pazite, nas će naslediti neko drugi. Ja ne mogu da živim zauvek, ali neko će doći umesto mene, pa će ovo trajati zauvek. To je to. Ja sam Dušan Đoković, predsednik sam Skupštine opštine Rača i ja vas pozdravljam ispred opštine Rača, svih naših građana, naravno ispred i u svoje lično ime. Velika mi je čast što mogu da vam se obratim, vama najboljim srpskim frulašima, a mislim da je svima nama zajedno čast, ne samo nama koji sedimo ovde, već i Račanima, što pred nama stoji najveći srpski i svetski frulaš, gospodin Bore Dugić, majstor Bore Dugić, koji je rešio da svoje znanje i svoj talenat podeli sa nama na ovoj akademiji majstra Bore Dugića. Mislim da Bora prvo zaslužuje jedan aplauz. Pre 30 godina vi ste već čuli da je u Rači održavana nekad manifestacija prva frula Srbije i onda nekim nesrećnim okolnostima ta manifestacija je otišla iz Rače. Dugo, 30 godina su Račani... 31 godina. Da, 31 godina. Račani su vapili za zvukom frule i onda uz pomoć majstra Bore Dugića prošle godine uspeli smo da obnovimo tu manifestaciju. To je sad prva frula Šumadije. Ali Bora ne bi bio Bora da ne napravi još jedan korak dalje i na njegov predlog mi smo napravili ovu akademiju frule. Bora se ponudio da ovo moram da kažem u ovom vremenu današnjem gde se sve plaća bez ikakve nadoknade podeli svoj talenat i potroši svoje vreme sa vama najmlađima, najboljim frulašima Srbije i da održi ovu akademiju. Frula je onaj pravi, tradicionalni srpski instrument, napravljen srpskom rukom od srpskog drveta koje je poniklo iz ove srpske zemlje. I vi mu svojim dahom, vi ga oživljavate i dajete mu dušu. A Bora Dugić je neko ko je uspeo da se vine u one nebeske visine ovim instrumentom i zvukom koji proizvodi svojim sviranjem na njemu. Ja se nadam da će ova akademija da vam pomogne da napredujete u svom daru, talentu, veštini, kako god, i da svaki godine budete sve bolji i bolji. A eto, ja sam vam zahvalan što ste vi danas ovde u Rači, da nam pomognete da ova akademija zaživi i da postane zapravo jedna institucija gde će godinama da se školuju i usavršavaju najbolji srpski frulaši. Vi ste poslanici srpske kulture, čuvari srpske tradicije i evo ja vas imenujem i za promotere opštine Rača. Od danas pa u buduće pričajte šta se radi u opštini Rača, kako ste se proveli u našoj opštini, a mi ćemo da se potrudimo da zaista budemo dobri domaćini. Vidim ovde jedan broj poznatih lica, vidim i neke nove ljude ovde, drago mi je da još traje interesovanje za ovo što mi radimo ovde u Rači i ja vam zaista želim puno uspeha na predstojećem republičkom takmičenju u Prislonici. Koristim priliku da ponovim da Rača i ovog leta zaista ima veoma bogatu ponudu kulturnih i manifestacija zabavnog karaktera koja je namenjena našim građanima, a i posetiocima Rače u letnjem periodu.
Podsjetit ću vas samo da je 16. juna održana manifestacija prva Frula Šumadije, sad za vikend je održana velika Fićijada, peta po redu, na kojoj smo imali preko 50 učesnika sa teritorije cele nekadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije, a u narednom periodu nas očekuje međunarodni koncert na kome će gostovati kulturno-umetnička društva iz Italije, Poljske, Slovačke, Grčke, Makedonije, kao i veliki rock spektakl grupe Galija koji je najavljen i za 29. jul ove godine.